Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli još jedan novi video u ovom našem novogodišnjem izdanju. Ljudi, danas, kao i uvek, specijalan video. Mnogo interesantan. Danas ćemo da budemo šnajderke, krojačice, dizajnerke. E sad, imamo 3 kučeta, vi to znate, a mi ćemo sva ta 3 kučeta da obučemo u istu garderobu, novogodišnju, koju ćemo mi sašiti. Napraviti. Krenite u pustolovinu sa nama i ako mislite da ćemo uspjeti, lajkujte. Samo da vas podsjetim da se pridružite našoj grupi na Viberu, obavezno. Prva stvar, rasklanjanje prostora. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sad kad imamo ceo prostor za rad, možemo da krenemo. Ovako, iskoristit ćemo ovo. I iskoristit ćemo ovu majicu. E sad, s tom majicom ćemo da obučemo sva 3 kučeta. Sad ćete da vidite kako. Znači, se sjećaš kad smo prošle godine to same pravile? Ja to gledam, da smo samo to napravili. Treba će nam i makaze, nadam se da će ovo biti okej. Ovo da crtamo. Znači ovako, uzeli smo jedan stari džemper. Mislim, nije toliko star, može da se iskoristi za nikoga garderobu, ali ga niko ne nosi. Ovako. Ja ću da isečem rukav. Ovde. Gdje su mi makaze. I od tog jednog rukava pokušat ću da napravim prvo za bandžija. Svi ga zapratite na Instagram. Wish you a Merry Christmas and a... Tako. Ja sam sad isekla ceo ovaj rukav. Ovo će moći da se podvrne, da mu kao stoji kao kragna iza. To sam i mislila. Sad ću ovako da ga okrenem. Videli ste, znači bilo je presavijeno ovako normalno. Ja sam ga samo razdvojila i ovako presavila. E sad, bandži nije toliko dugačak. Znači, negde ovde ćemo da isečemo. Inače, onako tražila sam da bude nešto u bojama nove godine, tako da ovo mislim da nije loša boja, žuto i belo. Još uz ovo crveno ići će super. Sad nam je potrebno za njegove šapice. Ja mislim da moram da ga dovedem i da izmerim. Bandži! Evo ga bandži. Modelu naš. Sad ćemo da vidimo. Ovako, naravno to ja nisam htjela da bude previše dugačko. Znači ja mislim moći valjda ovdje da stane, vidjet ćemo. U suštini tu negde bi trebalo da ja njemu isečem za ruke. Sečeš. Ne, čekaj, vidi ovo. Možda sam trebala i malo duža. Dobro, može kao majčica da mu bude, sad ću da mu probam. Vidite ga? Kapica. Žuta kapica. A? Ne. Ne. Šta ćemo sad? Ja ću da otprilike pokušam da isečem to za ruke, pa ćemo da mu probam. Ovako. I ovako. Kažem da to u životu neće uspjeti. Sad ćemo da probam. Dođi, bandži. Ajde, bandži. Uspjeli smo imati kapuljaču, generalno, samo da vam kažem. Pomeranci su jako mali, ali imaju veliku dlaku. I sad, njima generalno garderobe i ne stoji onako... Anđela, jadan spusti duši ceo. Nije, sviđa mu se. Vidi ovo kao kapuljačica. Šta misliš da ja njemu sad kao napravim ogrlicu od ovoga? Mislim da bi trebalo to da uradiš dole. Gdje? Ovdje? Da. Kao oko struka? Pa kao na dnu. Aha, ovako. Da. Vidi. Bandži, da te vidimo. Hajde svakom drugačije. Čekaj da vidim nešto, baby, bobo moje. Aha, ako će to stoji ovako tu pozadnje. Ja hoću, ona hoće da se ljubi, da se mazdran. Ovo će njoj da bude ruka. Rukica. Tako, znači ovako, zavrnemo negdje dotle. I sad ćemo njoj tu da isečemo za nožice. Sad ćemo na Anđelinu metodu, otprilike. Tu negde. Kako ti se sviđa nova garderoba? Bebica čeka svoj red. I gleda. Ali realno, ako imate pse i s obzirom da je stvarno ta garderoba za pse jako skupa ponekad, možete
sami napraviti i za velike kuce i od velikog starog presluka, za možda velike zlatne retrivere. Sigurno da ima potražiti na internetu neke ideje, a i evo možete iskoristiti ovu našu. Evo nađe upravo Oči Baby, mislim što da ne. Ako nemate dovoljno prihoda, na primjer, da kupite puno garderobe, možete sami napraviti, a i ne samo to, nego je jako zanimljivo ovako kad se pravi. A i mi, sad pokazat ću vam poslije šta mi imamo već za njih. Imamo prsluke male, slatke koje smo naručile bile. Bungy, šta misliš da mu stavimo kao ukras ovdje? Nekako, a ne možemo. Da ga ukrasimo cijelog. Kao čivava mi izgleda. Wow, pa lepa je. Ali stavio i ukrasije malo sa... Wow, u njoj baš ekstra stoji. Evo, Nađa je isekla ovu srnu, uvijek zaboravim kako se kaže. A ipak si stavila isto kao i Bungyju. Da, ali on ima ove čuperke. Aha. Buddy je na redu, sad malo će nam biti problem kako za Buddyja. Njemu će proučimo glavu ovdje. Misliš? Da, njemu nek bude nagrpan. Samo ga skrati. Ma kak? Bungy, baby! Baby! Ne mrda, jadno. Čudno im je. Nikad ih ne oblačimo pa im je neobično. Evo, Bungy se već navikao. Iskreno. Da vam kažem ljudi, ovo što ću uradim, ili će ispadne top, ili će biti katastrofa. Ili će biti veliki flop. Tako je, ako je katastrofa ne možemo se vratimo, tako da gledajte. A polako, znači sačuvaj neki deo da možemo da iskoristimo. Ali možemo. Možemo. Polako seci. I jao. Ajde da pevamo pesmu. Sedela sam za mašinom, šila sam. Jer realno bi nam bilo mnogo lakše da imamo mašinu. Znači, kako to sečeš? Ajde bre. Nije bitno svako taj da otpada. Da dovedem Buddyja? Ne još. Gledaj sad. Idemo. Čekaj, nemoj to da sečeš još. Čekaj, stani, šta hoćeš? Samo ću ovo da ostavim kao lančić i pozadi plašt. Ali nemoj toliko veliki, gledaj, preseci ovako na pola da mi možemo da iskoristimo taj donji deo u slučaju da nam treba. Jao! Zgazila sam u nešto. Ko se ovdje upiškio? Bungy, to si ti. Zgazila sam. Jao, bljak. Da, jedino što bi trebalo da znate jeste to da kuce kad su male, a posebno pomeranci, treba im dugo da nauče gdje da idu u WC. U stvari ne, bre, šta lupam. I Jovaninoj kuci i... Da, znam da sam Buddyja dobila u relativno isto vreme kad i moja Danica Dafi, kad Jovana je dobila Donija, tako da... Kako se svi slično zove, bože. Tako da nam, da, sećam se da su i njima i nama piškili svuda. Da, upravo ste, to je normalno. Još malo. Jo, nam da mene strah, ja mislim da će ovo da bude užas. Sam rekla, ili veliki top ili ogromni. Ali ostavi nekako da možemo da mu vežemo isto ispod stomaka. Zašto bismo nije? Pa, zato što znam kako ćeš, znam sad. Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Buddy, nisi mi svesna šta te čekao, realno? On mrzio se, znači vidio odban. Medeni ste. Da ih slikamo. Smiješni su, ajde. Čekaj. Hoću ja! Ajde, a moj Buddy. Buddy, dođi kod mene! Viš da ga strah. Znam da će nešto mu se desi. Stani, polako. O, bubu. Znala sam, sad možeš malo da mu vežeš. Pa to malo skrati. Odme Lego. On misli da će se mazi. Stani, Buddy. Nemoj samo, eto, nemoj da stegneš mnogo. Bravo, Buddy, sad si kao poklon. Aj, spusti ga sad na pod. Stiže vam drugar, bata vaš. Kako se ne da? Vidi, molim te. Buddy? Bungy! Bože, pogledaj njih dvoje, molim te.
Niste ni svesni koliko je teško slikati kuce, bukvalno moramo da ih zovemo po 200 puta. Bungie! Dobre, si nemoguće. Vidi. Bungie! Ovo stvarno možemo se čuvamo. Idemo se. Skidajmo se. Pop. Moja ljubav, najveća. Bungie nam je nervozan, za njemu se ovo ne sjeća. Čekaj, skidam to glavu. Kako si zavezala? Ljubica najfinija koja sedi i čeka svoj red. Idem po njihove prave stvari koje već imaju da vam pokažem. Mnogo slatki. I ta-na-na-na, evo ga. Ovo je Badijevo, najveće. To je sve ovo bilo kupljeno za Badija, ali taman njima sad odgovara, pošto njemu ovo bilo malo, ovo mu je bilo dobro, ovo mu je i dalje dobro. Vidite kako je mekano, za zimu je super. Jer koliko god oni imaju dlaku, njima je i zimi hladno, pa kad im ovo obučemo, taman. Baby, najmanje, ona najbolje podnosi, ona voli da nosi. Badi kad ide napolje nosi, ne buni se, a Bungie, on ne voli baš, ali ovo je njegovo. Ta-na-na-na. Vidite, mnogo je slatko sve. Ovo i ovo je isti materijal, a ovo je baš onako lepo. Ne znam da vidite. Onako kao šuškavo. A ovo je kao plastično pa šuškavo. Super je. Inače, što se tiče te garderobe, imali smo još jedno, možda možete da pronađete na Badijevom Instagramu, I'm the Boss, kao duksericu, koja je bila baš mala i mislim da bi super bila baby, ali nigde ne možemo da je nađemo, bukvalno. I također imamo novogodišnje kao Deda Mraz i to Badi ima slike u tome, ali mislim da nam je to u Srbiji, pa tako da ove godine nismo mogli da mu obučemo, tek kad odemo u Srbiju i tako. To je to, mnogo je slatko. Sami probajte da pravite garderobu za vaše pse, mačke. Mislim da to može bude lepo. I mi ćemo možda još nekad nešto interesantno da napravimo, pa ćemo da vam slikamo obavezno. I vi ako pravite obavezno nam slikajte i označite nas na Instagramu, kako god na storiju, obavezno. Anđela mi je pokazala njihove preslatke jaknice, znači njima to preslatko stoji. I sad ćemo za ovu novu godinu da vidimo kako će se dvoje bebice ponašati u njima, jer za Badija već znamo, jer je on nosio svoju jaknu prošle godine na zimovanju. U svakom slučaju moramo i sada da ih ponesemo kad idemo u Srbiju, jer u Srbiji pada sneg, nažalost kod nas ne. Da, nikada nisu videli sneg. Da, nisu. Sad će i oni da vidi, vjerojatno će i oni zavoleti. Čekaj, malo su kad se ne vidi. Ne. U svakom slučaju, pošto na svaki put pitate gde smo ih kupile, mi smo ih kupile u Angel's Toys Kingdom, odgajivačnici u Banja Luci. Tako da možete kontaktirati Dariju preko Facebooka na Darija Paspalj ili preko Instagrama na Pomeranian_Toys. Stvarno preporučujemo nju zato što imamo njena 3 psa, znači da su okej. Neko mi je čuo da tako pričamo o psima zato što su naše male ljubavi, ali svakako želite da dobijete jednog Badija, Bungia ili Baby, slobodno kontaktirajte Dariju. Izvinjam se što ovako čudno pričam, imam gumice na protezi. U svakom slučaju, ljudi, obavezno se pridružite našoj Viber grupi, imate link dole i ljubimo vas. Lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Ćao!